Isto tako, mnogi ni ne znaju šta sve donosi, znači, venčanje u crkvi. A stalno čitajući taj tekst, znači, koliko su ljudi u zabludi. Na venčanju se dobija blagoslov na blagostanje. Na venčanju se dobija blagoslov na dugovečnost i na dobro potomstvo. A mi čekamo prvo da napravimo blagostanje, pa onda da se venčamo. A hoćemo da živimo u grehu i u mnogim gresima i onda normalno đavo može da nas putava u svemu tome. I nikad da ne napravimo to blagostanje, a drugo, ako ljudi žive u tim vezama dugotrajnim, nekad po 10 godina, znači onda će đavo na kraju te veze da prekine i ljudi će biti kao opustošeni. Jer teško čovjeku posle 10 godina života sa nekim da se prilagodi na nešto drugo. Treba mu više godina da se odveže od te veze, pa tek onda da može dobro da gleda, pa da uradi nešto drugo. A drugo, znači, Gospod je dao baš brak kao jednu čvrstu zajednicu za rađanje dece. I rekao je ono što Bog sastoji čovjek da ne rastavlja. I da su onda dvoje jedno telo. Znači, ne može čovjek da bude jedno telo sa 10, ili ako se veže sa bludnicom, sa stotinama i hiljadama. Nije to tako Gospod nama dao. Međutim, pošto svi tako žive okolo, to se tako nekako olako prihvata, a ne gledamo ono što nas uči Gospod i što nas uči Sveto pismo. Pa, moj apel je da se tu okrenemo i zato i ove knjige i prevodimo i zato ih i promovišemo, zato što u njima na taj jednostavan način, kroz te priče, dolazimo do suštine, do suštinskih rešenja i u njima se budi nada i jača vera. Zato smo pristupili i ovim našim pesmama, znači koje je monah Simon napisao u knjizi koja se zove Monaška brojanica, jer i one isto to, znači, čine. Na jednom duhovnom nivou one u nama bude nadu i jačaju veru i daju nam radost. Svuda oko nas je nekakva žalost, nekakva patnja što sad ta ekonomija propada, a možda Gospod baš namerno i dopušta da propadne, jer mi smo toliko više verujemo u ekonomiju nego u njega, da onda možda hoće Gospod da uništi ekonomiju, da vidi ko će stvarno da veruje.